Ovo je projekat, je jedan od projekata koji se realizuje u okviru drugog poziva prekogranične saradnje koji se finansira iz IPA fondova. Projekat je došao sa rezervne liste i spada u one, kako ih oni zovu, soft projekte. Znači, radi se o jačanju oblasti, jačanju kapaciteta, tako da smo mi eto našli šansu da kandidujemo projekat iz oblasti zdravstva. Moram da priznam da je ovo bila originalna ideja i odmah je naišla na simpatije svih onih koji su nadležni, znači, za realizaciju ovog projekta, počevo od odobravanja projekta pa preko pregovaranja do konačnog, znači, potpisivanja ugovora. Ugovor je zvanično potpisan u decembru 2013. ali smo mi otvorili call center u aprilu ove godine. Kao što su i moji prethodnici rekli, ovaj projekat ima dvostruki efekat. Mi smo s jedne strane hteli da uposlimo, da angažujemo u stvari šestoro mladih ljudi, znači šest mladih lekara radi u okviru call centra, a s druge strane da sagledamo i onu drugu stranu, to jest potrebu budućih majki, odnosno trudnica i porodilja. Tako da je ovaj call centar i zamišljen da lekari odgovaraju na sva urgentna pitanja koja muče trudnice i porodilje. Što se tiče održivosti projekta, mi smo već, eto, već razmišljamo o budućnosti ovog projekta u smislu da tražimo sve potencijalne izvore iz kojih mogu ovaj projekat da se finansira. Što se tiče IPA fondova, prekogranične saradnje, moram vam pomenuti to da uvek imaju dobar odziv, dobru afirmaciju oni projekti koji su već eto počeli da se realizuju. Znači, mi zato i gledamo ovaj projekat kao jednu prvu fazu projekta, tako da ćemo sigurno u narednom pozivu u okviru ovih mekih projekta ili soft projekta kandidovati projekat koji će eto podržati rad call centra i u nekom budućem periodu. Moram da napomenem i to da je u okviru ovog projekta predviđeno, znači, i nabavka spavačica za odeljenje ginekologije i akušerstva, koju smo mi danas videli i podelili, ali isto tako u okviru projekta biće realizovane mnoge radionice edukativnog tipa koje će eto pomoći trudnicama. Mi znamo da u okviru doma zdravlja funkcioniše škola za trudnice, što je isto za svaku pohvalu, ali eto da proširimo sve neke mogućnosti koje mogu dobiti buduće majke i porodilje što se tiče trudnoće i kasnijeg odgoja deteta.